Dobro veče. Gledate emisiju Da, možda ne. Večeras u studiju govore predstavnici stranaka. Potpredsednik Liberalno-demokratske partije Ivan Andrić. Potpredsednica Socijalističke partije Srbije Dijana Vukomanović. Član starešinstva Pokreta Dveri Boško Obradović. Vaš domaćin je Olivera Kovačević. Hvala vam svima u studiju, hvala što ste sa nama. Ova emisija Da možda ne i naravno izborna kampanja u toku, negde u završnoj fazi. Stranački lideri su se rastrčali po Srbiji, mediji su zasuti porukama partija. Da li nam je sada jasnije šta nam se događa i kako će nam biti? Mnogo je pitanja i mnogo i tema. Tražimo odgovore. Da krenemo. Šta nam govori predizborna kampanja o strankama? Kakav je stav srpskih političara o krizi u Ukrajini? Zašto se u ovom trenutku premeštaju posmrtni ostaci Nikole Tesle? Dakle, kampanja ulazi u završnu fazu i širom Srbije održavaju se mitinzi, tribine, ulične akcije, pa i posete po domovima, sve po biračkom spisku. Bilbori nas gledaju s visine, a debate su na sve strane. Da li sada više znamo o strankama i kako to uopšte utiče na stavove građana, pogledat ćemo u priči Jelene Brkić. Šta nam govori mozaik političkih obećanja u izbornoj 2014. i šta u njemu vidi srpski birač? Najčešće čuje baš ono što mu nedostaje, ali bit će, uveravaju političari. Da stvorimo mogućnost za sve mlade ljude da rade. Srpski agrar, veliki potencijal. Nema ni jednog razvoja izvan dobre ekonomije. Širom sveta nosi čarape proizvedene u Srbiji. Taj plamen će goreti sve dok se ne zaposli i poslednji čovek. Velike teme iz prethodnih kampanja pale su u senku najvažnije parole 2014. Kako zaposliti Srbiju? Ne nude uglavnom ništa osim toga što govore o poslu. Lepo je govoriti o poslu, lepo je i to što oni imaju politički posao koji je profitonosan, ali običan građanin posla ili nema, ili je taj posao vrlo loše plaćen. Za teške teme nema mesta, ali čini se da izostaju i teške reči političkih protivnika. Takva kampanja za srpske pojmove može se reći neuzbudljiva. Međutim, što je finale bliže, množe se istraživanja javnog mnjenja. U njih mnogi sumnjaju. Da li služe za korigovanje strategije partija, da zadovolje političku radoznalost ili za pritisak na birače? Sve pomalo. Dakle, ima naravno ozbiljnih istraživanja koja birače upoznaju otprilike kako se stvari kreću. Ima i naručenih istraživanja u cilju uticanja na biračko opredeljenje. Ima verovatno i neprofesionalnog rada. Mi dobijemo neiskrene odgovore na osnovu kojih onda neiskrene agencije daju pogrešne podatke. U izbornoj pogači simbolu istraživanja javnog mnjenja na strani aktuelne pozicije bez iznenađenja. Opozicija na više frontova. Ko se kome suprotstavlja i kakvu postizbornu koaliciju možemo da očekujemo slušajući predizborna nadmetanja? Opozicione današnje stranke se nadaju, priželjkuju, očekuju da će Aleksandar Vučić završiti svoje koalicijono partnerstvo sa socijalistima. I da će onda svi oni zajedno đuture ući umesto socijalista, odnosno koalicije oko socijalista, u vlast. S druge strane, meni se čini da će Vučić pokušati sve njih zajedno sa Dačićem da objedini u novoj vladi, kako bi imao komotnu većinu. Finale kampanje od dana odluke deli izborna tišina. Internet će tu tišinu učiniti glasnom, opominju poznavaoci. Ukazuju da zakonom propisanu ćutnju obesmišljava 3,5 miliona korisnika Facebooka i više stotina hiljada korisnika Twittera. 2012. se u izbornoj tišini internet koristio, iako je ovaj postojeći zakon bio na snazi i nikoga nije regulisao.
ne možete regulisati dijalog i debatu koja je otvorena na toliko kanala. Bez obzira na to šta ga čeka, veruje se da prosječan srpski birač glasa za lidera koji mu je simpatičan. Pitanje je koliko slogan ili utisak iz kampanje ima prelomnu moć. Evo našeg studija, gospodine Andriću, šta je prelomna moć, kako kažu u ovoj kampanji? Kako, šta je prelomna? Prelomna moć. Hoće li kampanja učiniti tu prelomnu tačku ili šta drugo? Pa ne, ja mislim da je kampanja dovoljno kratka da neće presudno uticati, nego će naše pozicije koje smo svi stvarali godinama unazad ipak, mislim, najpresudnije uticati na to kako će se ljudi opredeliti 16. marta. Ono što bih ja voleo kao neko ko se time bavi, to je da uporede ono šta se priča, sadržaj, uslovno rečeno, programa ili ponuda, politika, sa onim ko priča i da u skladu sa tim... I kako će to realizovati? I ka, pa to mislim, pa na autoritet onoga ko govori. Pa mi smo u prednosti, zato nikada do sada nismo imali priliku da realizujete vaše. Zbog toga mislimo da je vreme da priliku dobijemo. To isto misli i Pokret Dveri. Naravno, to valjda misli svako ko učestvuje na izboru. Da, gospodine Obradoviću. Pa ono što je moja prva, da kažem, karakteristika ove izborne kampanje jeste da je sve namešteno, da je to jedna velika lažna igra, jedna velika prevara, kao što u ostalom izgleda ta srpska politička scena posljednje 24 godine. Ljudima je već praktično muka ovih izlizanih i potrošenih političara koje gledamo posljednje 24 godine. Ljudi ne žele više da ih neko maltretira, da im dolazi u kuće, da ih zovem telefonom, plaćeni bilbordi, plaćene reklame. Dakle, kada će oni nešto uraditi? I to je ono što Dveri ističu, recimo, iz ovaj vladajući režim. Gospodo, šta ste vi uradili za ovih godinu i po dana? Kako to da regulišemo? Dakle, nešto obećate u izbornoj kampanji i mi sad tražimo rok. Kažite nam rok, kada ćete to vaše obećanje ispuniti, koliko vam je potrebno i šta onda? A evo da navedemo tu konkretne primjere, ne pričamo uopšteno. Tomislav Nikolić je obećao 100 milijardi evra stranih investicija, Aleksandar Vučić je obećao kancelariju za brze odgovore, obojica obećali istraživanje izborne krađe. Da li smo doživjeli šta od toga? Sve je bila laž. Kao što je laž i njihova borba protiv kriminala i korupcije. Za godinu dana, za godinu i po dana nije završen jedan sudski postupak. Danas u zatvorima Srbije... Da, oni će vam reći zbog toga što dugo traju sudski odlično, procesi u Srbiji. Odlično, evo šta će Dveri onda reći. Šta? Danas u zatvorima Srbije, na višegodišnjoj robiji, na osnovu pravosnažne presude, ne sedi ni jedan političar ili tajkun koji je opljačkao i uništio Srbiju u prethodne 24 godine. Kakva je to borba protiv kriminala i korupcije? Dakle, Vučićeva borba protiv kriminala i korupcije je laž. Dakle, šta su, ono što su obećavali, to nisu radili. A ono što nisu pominjali u predizbornoj kampanji od Đurđeva 2012. to rade. Izdaju Kosovo i Metohiju, prodaju poljoprivredno zemljište strancima, uvoze genetski modifikovanu hranu i seme, nameravaju da prodaju Telekom i EPS, da donesu zakon o radu, da ukinu radnička... Ili to amnestirate SPS u tim poslovima? SPS? Da li amnestirate? A vrlo je teško amnestirati SPS, pošto 24 godine nema jedne afere u kojoj nije SPS. Dakle, prosto, ja dozvolite samo da to i potvrdim. Dakle, sve što je krimigenogena afera u posljednjih ne znam koliko godina uvek ima veze sa SPS-om. Da li je to Galenika, da li je to Agrobanka, da li je to ne znam nešto drugo ili treće. Nekako uvek tu ima nekoga iz SPS-a. Ali nije stvar u SPS-u, stvar je u stranačko-pljačkaškom parazitskom sistemu. I dozvolite da samo poentiram na konkretnom primjeru. U posljednjih godinu dana uništene su 4 domaće banke. Razvojna banka Srbije kojom je kadrirala Demokratska stranka. Agrobanka kojom je kadrirala Socijalistička partija Srbije. Razvojna banka Vojvodine. Da. Demokratska stranka. Agrobanka, Socijalistička partija Srbije. Privredna banka Srbije i Univerzal banka kojom je, gle čuda, kadrirala upravo Srpska napredna stranka, taj najveći borac protiv kriminala i korupcije. Kako su uništene banke? Njihovi stranački kadrovi davali pare svojim stranačkim drugarima i firmama, krediti nisu vraćeni, banke propale. Stručnjaci kažu milijardu evra naših para nestalo u ove 4 banke, prelilo se u stranačke džepove. Najveća pljačka Srbije, to jedino Dveri smeju kažu, je stranačka pljačka. Ako ne zaustavimo stranačku pljačku, ne možemo zaustaviti propast. Nije neku drugu pljačku. Pa imali smo sad demonstraciju jednog političkog amaterizma koji previše čita novine, tabloidne novine i onda to tumači bez ikakvog zadrške. Mislim da je to neozbiljno. Znači, ako hoćete ozbiljno se bavite politikom, morate argumentovano. Znači, jedno je čitati tabloidne novine, a drugo je baratati argumentima. Mi ne bežimo od naše odgovornosti. Mi mislimo da smo najveću cenu platili upravo odgovornosti od 2000-te pa na ovom, a sad je došlo na neke druge, znači da plate cenu, evo, 24 privatizacije
situacije, vidjet ćemo ko je tu najviše korumpiran, ko je od političara tu najviše umešan. Dakle, mi imamo poverenja u institucije pravosudnog sistema Srbije i mi nismo to sve što ste vi rekli. Nemojmo preterivati, znači bavimo se činjenicom, jednim dijalogom koji je odgovoran. Međutim, utisak je da ovoj kampanji Socijalistička partija Srbije je jedina stranka koja dolazi sa vlasti, a ipak ima protiv sebe negativnu kampanju u ovoj kampanji. Ne želimo se. Politički kriminalizacija folklor, vašeg lidera i nekih istaknutih politički članova. Politički folklor koji traje unazad 24 godine, znači apsolutno se ne želimo. Ovo nisu najgora vremena za nas. Mi imamo konkretne rezultate. Premijer Dačić je rukovodio ovom vladom zajedno sa Aleksandrom Vučićem. Postigli su istorijske uspehe, nešto što ni jedna ranija politička garnitura nije. Primirenje Kosova, otvaranje Evrope. A koliko je to korektno kada vi kažete postigli su istorijske uspehe? To zaista je 81. godine je buknula kosovska kriza, vi to jako dobro znate. Da, znači, ali zbog čega drugi mislite... Drugi ste imali vreme. Da, jeste vreme, ali ne mislite da je to kumulativan rezultat? To mislite li da nije bilo rešavanje problema sa Haškim tribunalom, recimo hapšenja Slobodana Miloševića? Mi smo sve to stoički istrpeli. Znači, da, to je, ali ne mislim, ja sad govorim da su to sve bili... Niko od naših koji su bili optuženi nije bežao od zemlje. Znači, ostali smo, izložili smo se pravosudnom sistemu. Da, ali su sve te vlasti, znači od Đinđićeve, Koštuničine i tako dalje, radile jedan deo posla na putu ka toj Evropskoj uniji. Da, ali hrabrost. Nekad se, vi znate, u sportu uvek je u završnici. Znači, igra se pressing i dobro, foto finish znači, je važan. Bila je potrebna je hrabrost za briselski sporazum. Apsolutno, apsolutno. Ono što je Dačić uradio, apropo Kosova, niko pre njega nije smeo da uradi. Tadić to nije smeo da uradi. Da. A zbog čega... Ili... Sa tim mogu da se složim, ali mislim da se ne radi o hrabrosti, radi se o nemanju izbora. Kao što i sada mislim da, pošto gledam da je u kampanji naš premijer ili do još uvijek premijer, skoro više vremena provodi u inostranstvu nego što provodi u zemlji, valjda obećavajući... Ne, to je bi ja podržavam, osim što je motiv mi je sumnjiv. Mislim da obećava sve samo da bi na to mesto ostao. Ali svakako ne mislim da se radi o slobodi izbora koji je imao. Mislim da je shvatio da je to jedina opcija koja postoji. Ono što se postavlja pitanje i što ja mislim da je realno pitanje da se odgovori pred izbore, to je ko će platiti cenu za to što to niste, što ste to što ste izazvali pa sprečavali sljedećih 20 godina. Od 24 samo 3 SPS baš nije bio na vlasti. Želja da se, pa nazovite to kako hoćete, ako iz vaše perspektive to nešto pozitivno, iz moje nije. Pa vi to ja kažete, mislim nešto da bilo nešto s predumišljenim, tajni neki plan. Pa dobro, možda vam se i desilo, ali cena je realna. Nije nam se desilo, cenu, nego cenu smo je platilo celo društvo i sada mi ulazimo u kampanju i u toj kampanji kao SPS, na primjer, nama nešto predlaže. Pa čekajte, mislim, 20 i nešto godina ste imali da sprovedete. Žaliti. Ne želim Čeda se, Jovanović samo komentariš. Čeda Jovanović je mogao da se susretne sa svetskim državnicima. Nismo primetili da ga bilo ko pominje kad se Dačić nalazi sa svetskim državnicima. Niko ne pa zna dobro, Dačić je u funkciji premijera sa svetskim državnicima. Verujem vam, verujem vam na reč. A što se tiče te kampanje znači, protiv SPS-a, ja da kažem, vi ste pomenuli da se protiv njih jedino kao i stranke u vlasti. I stranke u vlasti. Ja ne znam da kako bi, pa ne, nije ni važno, ali da se zadržimo na tome. Ja ne znam kako je moguće da se prljavom kampanjom zove to što šef kabineta ministra policije odgovara za to što je odavao tajne, kako kaže tužilaštvo, najvećem narkodileru. Pobogu, to je skandal. Pitanje nije zašto sad, pitanje zašto nije do sad. Čeda Jovanović znači se također tiče... susretao sa nekim krugovima koji su kriminogeni. Evo danas izjava bivšeg ministra policije Mihajlovića. Imali ste 6 godina ste na mesto ministarstva unutrašnjih poslova i vi ste umjesto što ste sprečavali ispitano da se otkrije ovo Lazarević. Mi smo balkanski mogli ratnik, ste sve svoje snage, su zaplenjene velike količine. Ako mogu ja da završim, droge. Ja sam vas pažljivo slušao dobro, bez obzira na sadržaj. Mogli ste tu snagu da upotrebite da istisnete to zlo iz političke scene ako tako mislite o Čedomiru Jovanoviću. A ne da sprečavate da sav vaš trud bude usmeren da se sprečavaju otkrivanje kriminalnih i kako se sad vidi to da možda postoji mogućnost da ne budete opet na mestu ministra, da nemate monopol nad tim ministarstvom, onda se naravno mnoge stvari otkrivaju. Ja tek očekujem da posle 16. marta mnoge stvari tek nakon toga i saznam. Pa meni je malo nezgodno, ne uklapam se, ovo je deo stare već izlizane i potrošene političke scene koji je sav u kriminogenim nekim vezama, sav u korupciji, pa sav u kriminalu. Pa i vi imate već otvorenih afera, vaš tako otac da ne, se naravno, proziva naravno, konkretno. Pokret Dveri je najveći problem Srbije danas, jer Pokret Dveri je jeli, upropastio sve domaće banke, upropastio sve domaće poljoprivredne industrijske kombinate, bezgrešan, sve firme. Čekajte, ne, hoćemo da kažemo javnosti jednu jednostavnu stvar. Vi ste završili.
Ne, mi smo dovoljno tek je bilo 24 godine da maltretirate, kradete, lažete, izdajete. Vi pričate građana, o hrabrosti da se izda Kosovo i Metohija, da prekršite ustav, da povučete granicu i carinu sa Kosovo i Metohijom. To je politička hrabrost. Niko nije povukao Vidjet ćemo granicu. Zašto sprečavate Ustavni sud da oceni ustavnost Briselskog sporazuma. Ali da zanemarimo to, nije SPS tema, SPS je prošlost. Tema je pre svega Srpska napredna stranka, koja je glavna u kršenju predizbornih obećanja. Dakle, mi moramo da postavimo pitanje, ja tu razumem gospodina Andrića. Dakle, Srpska napredna stranka pre izbora se kandidovala kao patriotska, posle izbora sprovela politiku LDP-a. I LDP ima sad problem, ima krizu identiteta, ne može više ne, da ima politiku. Ne, pa, pa zašto je? Oni dalje? Ne, LDP kaže, moli vas, pustite nas da realizujemo ne, našu ne politiku. Ne, nikoga, jer, priznaćete da je najnormalnije da je mi isprovodimo. Apsolutno sam saglasan, ali LDP nikada ne bi dobio vlast u Srbiji, zato što građani Srbije neće glasuje za LDP, evo, nego je bila potrebna politička prevara, zvana Srpska napredna stranka, da kao patriote izađete na izbore, a onda sprovodite politiku LDP-a. To vam je slično kao sad na ovim izborima. Kaže se budućnost u koju verujemo. Kandiduju i kažu ne, da će... Ne, sad kandiduju, evo šta sad kandiduju. Sad kandiduju budućnost u koju verujemo. Rasim Ljajić, budućnost u koju verujemo Vuk Drašković, budućnost u koju verujemo Velimir Ilić, budućnost u koju verujemo Aleksandar Vulin, budućnost u koju verujemo Goran Vesić, budućnost u koju verujemo Siniša Mali, šef tenderske komisije u Agenciji za privatizaciju u vreme Mirka Cvetkovića, kada su izvršene sve pljačkaške privatizacije. Dakle, Vučićevi kadrovi su zapravo kadrovi koji su nas opljačkali. Vidimo Univerzal banku, vidimo Sašu Radulovića, koga god postavi, ispostavi se da je iz kriminalne sredine, da je učestvovao u nekim vrlo mračnim stvarima. Da. Dakle, to je ta prevara o kojoj vam govorim. Dakle, ne možete više varati ovaj narod. Ne da, možete ali... na izborima pričati jedno, posle toga raditi drugo. Da, tako bi trebalo da bude. Ali ipak, pitanje tog koalicijonog partnera koje se nameće posle ovih izbora... Nije samo stvar rolja pitanja koalicijonog partnera dozvoli, nego je stvar medijskog mraka. Građani Srbije nemaju priliku da čuju ovo što im Dveri govore. Prvo, nemaju priliku da čuju kritiku Vučića. I drugo, onda nemaju priliku da čuju alternativu, da postoji nešto novo što Hajde, nije 24 godina. Mi smo sad gledali ovaj internet, 3,5 miliona korisnika. Taj internet je bar slobodno, da kažemo, medijsko tržište. To nije sporno. Videli ste da ali ne važi ni izborna medijski kampanja. Pa dobro, ja znam da... Ja moram da istaknem ono što je istakao RRA, a ne Dveri. Da. Da su Dveri apsolutno najmanje medijski zastupljene od svih učesnika na izborima na javnim emiterima. Jeste. I naložila svima to da isprave to. To je bilo i u početku kampanje. Situacija se promenila svaki dan i svake vaše kafane u kojoj ste vi zasedali imate u dnevniku izveštaj. I borbi za slobodu medijima. Evo i 9. marta iznova. Uvek je potrebno boriti se za slobodu, gospodine Obradoviću. 9. marta iznova trg Nikole Pašića, 14 sati, iznova protest protiv neslobode u medijima, protiv stranačke pljačke, protiv strane okupacije Srbije, protiv medijskog mraka. Da. Razlupati Beograd. Pa znate šta, ako poznajete istoriju Dveri, a sigurno je dobro poznajete, 15 ne, godina iza Dveri ne postoji ni jedan jedini incident, a postoje stotine tribina, manifestacija, protesta, mitinga. U Čačku dakle, ste napravili su... neku incidentnu tako situaciju. Tako je, kada je nedostojan predsjednik Srbije Tomislav Nikolić došao da primi priznanje počasnog građanina koji ničim nije zaslužio, tada su ga Dveri dočekali onako kako zaslužio. To je čovjek koji ima najviše glasa. Izvinite, ali ne možete vi da procenjujete o tome da li on zaslužio ako mu je neko dodelio, taj neko komu dodeljuje, procenjuje da je zaslužio. Ilić koji ga je častio zato što ga on drži na listi Srpske napredne stranke. Pa dobro, pa logično je da on smatra da je zaslužio. Ne može Velimir Ilić da koristi Čačak da bi naplaćivao svoje dugove sa Tomislavom Nikolićem. Dakle, stvar je veoma jednostavna. Pa to je ipak pitanje Skupštine grada. Oprosti. Tako je, ja sam šef odborničke grupe Dveri. I Skupština grada je to izglasala i to je to. Koji je dobio 15% glasova u Čačku. Dakle, 15% glasova stoji iza Dveri u Čačku. To je najbolji izborni rezultat pokreta Dveri, za koji građani Srbije ne znaju. Jer ne znaju da su Dveri pokradene na prethodnim izborima. Dobro. Odnosno, da smo... Tema Dveri interesantna, ali... Pa vrlo interesantna, ali dozvolite onda da poentiramo što se tiče ove kompletne priče. Dakle, ne možemo više dozvoljavati da nam političari koji vladaju ovom Srbijom 24 godine iznova se predstavljaju kao novi, iznova nam obećavaju radna mesta, iznova obećavaju strane investicije. To je slobodno, upravo to jeste demokratija. Ne možete nekome da ukinete tu slobodu. Ne, to je politička prevara, to je stranački monopol. Da vi držite monopol na bavljanje politikom već 24 godine. Ali ti ljudi izađu i glasaju i za Socijalističku partiju Srbije, i za LDP. Znači, korpus građana želi to. A koliko ljudi ne izlazi prepoznao u ovome? A nije, izvinjavam se, znači samo SPS. Ne, ne, SNS, SPS, DS, 1, DS, 2 i 3. Stvar je stranačko-partijskog sistema koji je uvezan sa tajkunima, sa stranim bankarima, stranim investitorima i medijima kontroliše kompletnu politiku u Srbiji. Da narod praktično nema mogućnost da više ima svog autentičnog narodnog predstavnika. Dobro, zaista smo sad eskalirali, mislim, pošto u projekcijama.
Izvolite. Možemo i da ih obrazložimo. Znači, demokratija upravo je ključna u tome. Ja ću podsjetiti, za vreme Miloševića za registraciju političke stranke je bilo potrebno 100 potpisa građana. Sad je to, od kad je DOS na vlasti, bivši DOS-ovci, 10.000. Vi ste to uspeli, ja vam čekajte, čestitam. Čekajte, vi ste na vlasti posljednjih 10 godina. Ne, ja hoću da kažem da postoji razlika. Ne, ali zna se zakonski uslov. Prikupite 10.000 potpisa, registrujete stranku, izađete na političko tržište sa programom i kome obojci, kom opanci. Znači, tako će biti ovim izborima. Ali vi sa parama iz javnih preduzeća koje ste uzeli, a narod bez para. Postoje transparentno propisi Agencije za borbu protiv korupcije, zakon o finansiranju političkih partija je strašno rigorozan. Javnih preduzeća u Srbiji, stranačko zapošljavanje. A vi ako imate dokaze, izvolite, obratite se sudu. Ja mislim da je tranzicija u Srbiji, da pokušam da iskoristim ovo vreme korisnije, zaustavljena 2003. odnosno 2004. godine i mislim da je došlo vreme da svi oni poslovi za koje svi znamo koji su, ovo je bila jedna definicija problema, možemo o tome da dodamo koliko god hoćete, problema u našem društvu, da svi oni poslovi za koje svako zna da moraju da se urade, da je vreme da se ti poslovi urade. I kogod bude činio vladajuću većinu nakon za 10 dana, ja mislim da neće imati drugog izbora nego da odmah krene u obavljanje tog ogromnog broja poslova različitih koje može. Vidim da ovom vašem sagovorniku sa početka, sa priloga, nije jasno koji su to poslovi, pa ću pokušati, on je verovatno jedini čovjek u Srbiji kome nije jasno o kojim se poslovima radi, pa ću ja pokušati da dam moj predlog i time zamolim i kolege da usmerimo raspravu u tom smislu. Dakle, završiti tranziciju što je moguće pre. To bi značilo u ovom trenutku promeniti... To je priča o reformama, ja? Jeste, priča, možemo, ali ta reč je suviše izlizana. Promeniti radno zakonodavstvo i ući u konstantnu promenu poslovnog ambijenta. Bio je pokušaj. Pa ne, stalno je bilo nekih pokušaja. Evo, bilo je pojedinačnih. Mogu ja da završim sa ovim, samo 4 stvari, pa ćemo da se vratimo. Da. Drugo je reforma PIO fonda, kao najveće kompanije u Srbiji, koja raspolaže imovinom od 5 milijardi evra. To je završetak procesa privatizacije i završetak procesa sa preduzećima koje se nalaze u procesu restrukturiranja, neka i preko 5 godina. I kao četvrtu stvar ja bih izdvojio nastavak na unapređenju opštih reformi, odnosno ono što mi vidimo kao proces evropskih integracija, dakle dubinske reforme i kroz to promene pravosudnog sistema, obrazovnog sistema, sistema zdravstva i sve što ide. Jedino ako se sve to radi, evo još jedna rečenica, radi, rezultat će biti dobar. Svaka pojedinačni rad ili sad vi ako izvadite ovo je urađeno, najbolji vam je primjer reforme Lazara Krstića, odnosno mere fiskalne konsolidacije septembra ove godine, koje su trebale da služe za to da država uzme vazduh, da uzme neke mere štednje, da onda taj novac iskoristi za neke dubinske reforme. Ona je samo na izvestan način počela da štedi vrlo loše, solidarnim porezom, povećanjem PDV-a na ove niže stope i tako, ali nije opet ništa uradila, tako da i taj novac bačen u bunar. Tako da je vrlo jasno koji poslovi moraju da se urade. Ja mislim da je jedina stvar, jedini izbor 16. marta... I vi otvoreno mislite da vaš doprinos jednoj takvoj vladi bi bio dragocen. Vi to niste krili u ovoj izbornoj kampanji. Pa ne, nismo. Ja mislim da je besmisleno da se kandidujemo. Pa ne, ne radi se to o drugima. Tu se radi o nama. Glas za LDP je glas za program LDP-a. Ja mislim da je dobrim delom to što smo mi govorili godinama postalo deo državne politike. To je briselski sporazum, to su evropske integracije. Ovaj deo o kome sam sad govorio nije. Ali to zajedno može da čini dobar rezultat. A da li se nešto promenilo, gospodine Andriću, s obzirom na to da u vašoj koaliciji, evo sada umjesto Derete koje smo gledali, su saradnici, da kažemo, muftije Zukorlića? Pa ne, nismo mi prvi put u koaliciji, mislim... Sa Zukorlićem? Da, sa strankom koju podržava muftija Zukorlića. Ja mislim da se nije promenilo ništa i mi smo njih podržavali još kod skandala koje je napravila Koštuničina vlada oko izbora na Saveta nacionalne zajednice. Ali kažem da to je neobična koalicija. Pa znate šta, ja sad stvarno ne mogu da odgovaram na pojedinačne... Po pitanju ljudskih prava, položaja žene i svega onoga gde LDP je napredak kao... Evo, dozvolite da odgovorim, tačno je, u pravu ste. Mi se razlikujemo, ali ono oko čega smo se mi dogovorili, to je položaj Sandžaka u Srbiji i kroz naše mišljenje, kako god zovete, položaj ljudi koji tamo žive, bit ću precizan. Sandžak je okupatorski termin, naška oblast je deo Srbije. Ako mogu da završim, položaj tog regiona koji ima stalno dva ministra u vladi, već 14 godina, a danas živi među najgorima, to je jedno od najgorih mjesta za život u Srbiji. I prosto, kroz ovo mi mislimo da je reč o jednom integrativnom procesu za koji mislimo da je jako dobar i mi smo ponosni što smo te razlike koje su evidentne u pravu ste, što smo prevazišli i našli ovo oko čega možemo da sarađujemo. Obe stranke će nastaviti da budu ono što jesu, ali nemojte, znate šta, nemojte koristiti političku kampanju
da se obračunavamo sa jednom verskom zajednicom, još naročito ako je u pitanju verska zajednica manjinskog naroda. Brali, ako oni učestvuju na izborima, legitimno da je pravo kao naravno, partiji. Ali nije to njihov program za izbore. Njihov program je vezan za Sandžak i to što smo svi dogovorili u koalicionom sporazumu, pa stvarno ni ja vama ne govorim kako da govorite. To je prvo pravilo RTS-a. Dobro, iz vaše perspektive ne postoji. Za ljude koji tamo žive vrlo postoji. Sandžak? Molim vas, nemojte sad, pustite me da završim. Ja sam slušao vas pažljivo i čutao. Nemojte svoj prvi termin na RTS-u iskoristiti za tako nešto. Dobro, nemojte, molim vas svi. Po Bogu, vodite računa, ovo je javni servis, svaka izjava koju ovde date. Dobro. Može da ima ogromne implikacije na život nekih ljudi. Tako je. Ovo što ja sam govorio vrlo pomirljivo. I sa jednom idejom integracije tog dela u našu državu. Koje, dobro, za koje to mislim, je to. Da postoje problemi. Nema šta se integriše. Ne, ali ti ljudi se osjećaju vrlo izolovano. Gospođo Kumanović, nemojte to širiti. Ovde, znači, evo, ove spomenute reforme i RT stalno u tom korpusu kočničara reformi. Dakle, pre svega, na primjeru, Zakona o radu i upravo reforme... Znači, RTS. Mislila sam SPS. Ne znam što ovaj lapsus, o čemu ovaj lapsus govori. Šta li mi je bilo na pameti. Dakle, radno pravo, rad, PIO fond, sve je to bilo u vašim rukama, što bi se reklo. Čak ste... Dobro, ali recimo... Poslednje dve godine ministarstvo rada i socijalne politike, dakle, uglavnom ministar iz PUPS-a. Koštunica, Rasim Ljajić, SPS. Da. Da budemo i precizni. Upravo... Kakve dijagonali i transverzale, dobro. Pa da, to tako nam je, to nam je realno. Zaista ja ne znam kakve veze Koštunica i SPS imaju. Sad kad pogledate, vi ne možete da verujete, je li tako? A podržavali ste vladu Vojislava Koštunica, pa recimo to je ta veza. Legitimno pravo svakog da uđe u vladu, mislim, zašto ne. Dakle, Zakon o radu, u stvari, to je bio taj kamen spoticanja. Da, mi ga nismo bili autori ovog poslednjeg predloga. Kako niste bili autori? Znači, nije Socijalistička partija, čak ni PUP, znate, koji je bio glavni sponsor, ministar Radulović, koji je usred te... Ne, on je upravo rekao da je to isključivo bio u ministarstvu rada. Trebalo je da bude proizvod, da preciziram. Znači, radna grupa sastavljena uglavnom od stručnjaka. Znači, problem je što u tom procesu nije profunkcionisao. A zašto ste glasali za njega? Ekonomsko, nismo glasali za njega. Vladi je izglasan. Ne, nije čak ni na vladi. Znači, nije uopšte došao na vladu. Mislim, uopšte, jer vlada treba da uputi u Skupštinu. Znači, uopšte nije došao u vladi. Evo, mi koji napadamo SPS, dozvolite da ih zaštitimo. Mislim, prosto, mi smo u parlamentu, samo da kažemo, mislim, bitna je procedura u demokratiji. Znači, nije došao radne grupe. Ključno što nije profunkcionisao ekonomsko-socijalni savjet, što sindikati nisu bili kooperativni, bili su veoma nezadovoljni, imali su osjećaj da se oni ne uvažavaju. Neuspehom svih nas i poslodavaca i vlade i sindikata. Sindikati isto moraju biti puno promišljeni, međusobno nesukobljeni. Njihov je zadatak da organizuju socijalno i ekonomski, a ne politički radničku klasu. Ni naš zadatak, ni partija nije da interpretiraju socijalne i ekonomske probleme političkim argumentima. Ali ono što je vaš program i ono što Socijalistička partija priča, to su ti zaštitnici radnika, penzionera. Ako je neko i ranije glasao i trudio se da izađe susret radnicima, to je bila Socijalistička partija. Mi smo jedina partija koja je glasala protiv zakona o privatizaciji na način na koji je on izglasan i sproveden. To zaista jeste. Mi smo ublažavali odredbe amandmanima u Skupštini odredbe. Ja ne znam, mislim, ja samo hoću da kažem ono što jeste činjenica. Proverite stenograme skupštinske. Mi smo jedina partija koja se protivila zakonu o privatizaciji na način na koji je sproveden i koji je ostavio pogubne posledice. Dakle, reforme... Pogodne posljedice su ostali vaši i da završimo članovi. Sa reformama. Četiri naše mere. Da, izvolite i da završimo. Da. Pošto ovo što smo čuli, gospodine Andriće, to smo već slušali posljednje 14 godina, nema tu ništa novo, niti je to uopšte aktualno u savremenom svetu. To su sve prevaziđene ideje. Znači, naše ideje su vrlo sveže, originalne i, rekao bih, jedine spasonosne za Srbiju. Prva i osnovna stvar, prekid pregovora sa Evropskom unijom i daljeg pogubnog puta Srbije u Evropsku uniju. Okretanje čvrstom savezu sa Rusijom. Dobro. Da imamo mnogo ministar bolju za neutralnost, rečenicu. Nego za saradnju s Rusijom. Mi smo apsolutno i protiv političke neutralnosti Vojislava Koštunice, jer mislimo da ne možemo biti neutralni. Ovo je narodni referendum 16. marta. Ili Evropska unija, ili Rusija, Dveri biraju Rusiju. Druga stvar jeste porodična politika, uvođenje ministarstva za brigu o porodici, podrška samohranim i prezaduženim porodicama i borba protiv bele kuge u srpskom narodu. Treća stvar i najvažnija, domaći ekonomski interes na prvo mesto. To borba protiv bele kuge, to podrazumeva znači određene mere o kojima nećemo sada. Tako je, ali ovo je sada ključno, domaći ekonomski interes. To je prva rečenica bila u ekspozeu.
Ivice Dačića kada je postao premijer. Prvo što je rekao je problem bele kuge. I šta je uradio za 24 godine? Izgubili smo 400.000 stanovnika. Dakle, to je trend u Evropi, nemoj. Odlično, evo da mi ja objasnim šta je postao. Sad ćemo da neki pozitivan trend u Evropi da ga pratite nego belu kugu. Dobro, sad ćemo biti krivi zato što se ne rađaju djeca u Srbiji. Evo šta će biti trend, evo šta će biti trend, samo kad se dveri budu pitali, odlučivali. Dodatno porezovanje svih banaka u Srbiji, zakon o ispitivanju porekla imovine svih političara i tajkuna. I to je to. Moramo da pređemo na drugu temu. Tamano kada se raspričamo, ali druga tema... To su bile životne teme. Jeste. Sve nam je životna tema. I Ukrajina. Je li dramatična sudbina Ukrajine, razapeta između Evropske unije i Rusije, nije izazvala značajnije reakcije naših političara? Da li ćutimo zato što nas plaše asocijacije na sudbinu SFRJ, rat, igre velikih sila? Šta znači Putinova izjava ako narod na Kosovu ima pravo na samoopredeljenje, onda ima i narod na Krimu? O Ukrajini, Dragana Vukelić. Dok lideri protesta u Kijevu, posle čijeg je krvavog raspleta svrgnut režim Viktora Janukovića, dele politički plen i podnose kandidature za vanredne predsjedničke izbore, na poluostrovu Krimu otvorena je stara rana. Tu se prepliču ne samo politički interesi Rusije i Zapada, već i istorijske aspiracije Rusa, Ukrajinaca i Tatara. Vesti smenjuju jedna drugu. Na zgradama parlamenta vijore se zastave Ruske federacije. Zatvoren je vazdušni prostor, stižu ruski brodovi i vojnici kao pojačanje. Nove privremene vlasti koje su za jače veze sa Moskvom planiraju za 30. mart referendum o budućnosti tog regiona. Ukrajinske vlasti tvrde da je Krim pod okupacijom ruskih trupa. Lično apelujem na predsjednika Putina da odmah prekine sa vojnim provokacijama i da se povuče iz autonomne republike Krima. To je čista agresija protiv Ukrajine. Krim je 60. godina prošlog veka predstavljao simbol bratstva Ukrajinaca i Rusa. U godinama kad je Sovjetski savez vodio etnički Ukrajinac Nikita Hruščov, proglašen je Ukrajinskom Sovjetskom republikom. Tada niko nije slutio da će između Rusije i Ukrajine jednog dana biti povučena državna granica. Ukrajinska vlada je odlučila da ustupi Rusiji Sevastopolj na korišćenje, jer Rusi nisu imali sopstvenu luku za svoju crnomorsku flotu. Ugovor je upravo svrgnuti Janukovič produžio do 2037. a za uzvrat je od Putina dobio jeftiniji gas. Krim je drugačiji od ostalih delova Ukrajine. Krimljani su bliski Rusima, deca nam se školuju u Rusiji, a Rusi letuju kod nas. Za nas Rusi nisu stranci, kako to tvrde zapadni mediji, već naša braća. Iako se mnogi Rusi sada nadaju da je došao trenutak da se Krim vrati majci Rusiji, najviši zvaničnici kažu da ne razmatraju tu mogućnost. U Ukrajini se dogodio državni udar i oružani prevrat. Zašto je to učinjeno? Predsjednik Janukovič je faktički svoju vlast već predao. Složio se sa svim što je tražila opozicija. Trenutno nema potrebe za upotrebom ruske vojne sile na Krimu, ali je ne isključujemo. To nam je posljednje rešenje. Zapadne zemlje su više puta prekršile međunarodno pravo, kaže Putin, ali je krivac samo Rusija kada učini nešto slično. Svi građani Ukrajine, gde god da žive, moraju da imaju pravo da odlučuju o svojoj budućnosti. Ako je to bilo moguće za kosovske Albance ili u nekim drugim delovima sveta, koliko znam, pravo na samoopredeljenje, potkrepljeno dokumentima Ujedinjenih nacija, niko nije ukinuo. Pre nego što je proključalo na Krimu, na zapadu zemlje nedaleko od granice sa Ukrajinom održani su vojni manevri. I dok su mnogi to videli kao demonstraciju Putinove vojne moći, Moskva tvrdi da su vežbe bile unaprijed planirane i da su vojnici sada u svojim bazama. Očigledno je da ukrajinska armija nije spremna za vojnu akciju. U toku su drastične reforme. Nekoliko meseci pre ovih događaja, Viktor Janukovič potpisao je dekret o ukidanju rekrutacije. Na ispitu su ponovo odnosi Moskve i Vašingtona. Prema ocjeni analitičara, ovo je najvažniji i najteži test za spoljnu politiku američkog predsjednika. Rusija je na pogrešnoj strani istorije Ukrajini. Ako ruske vlasti nastave putem kojim su krenule, razmotrit ćemo ekonomske i diplomatske sankcije protiv Moskve. To će izolovati Rusiju. Zato je u Kijevu američki državni sekretar John Kerry. Nudi Ukrajini ekonomsku pomoć vrednu milijardu dolara i tehničku podršku. Osuđujemo nasilno ponašanje Rusije i akt agresije u težnji da se spreče reforme i naglašavamo da će američki narod biti uz narod Ukrajine. Vanredno je zasedao Savet bezbednosti. Na jednoj je strani Rusija, na drugoj ostale članice, pa nikakve odluke nisu donete. Ruski ambasador podelio je kopije pisma u kome svrgnuti predsjednik Viktor Janukovič, koji je sada u Rusiji, zvanično zatražio od Putina da rasporedi ruske snage i uspostavi red i zakon u Ukrajini. Janukovič je sada niko. To znači da on nije osoba sa kojom treba razgovarati i neko na koga treba računati.
Ugroženi su životi, bezbednosti i prava ljudi, posebno na Krimu. Pod uticajem zapadnih zemalja dešavaju se otvorene akcije terora i nasilja. Ruska vojna akcija nije misija zaštite ljudskih prava. To je kršenje međunarodnog prava i kršenje suvereniteta i teritorijalnog integriteta Ukrajine. Za Evropsku uniju u ovom trenutku najbitnije je da se tenzije smire, da se održe izbori u Ukrajini i da počne politički dijalog Kijeva i Moskve. Nude medijaciju i međunarodne posmatračke misije. Ništa nije bilo ozbiljnije još od sukoba na Balkanu 90-ih. Malo je verovatno da će bilo koja evropska država ili Sjedinjene Američke Države razmotriti vojne opcije kako bi pomogli Ukrajini. Ali postoje druge vojne opcije koje bi mogle biti sasvim bolne za Rusiju. Nameće se zaključak da će NATO morati da pomeri trupe dalje prema granici sa Poljskom i Rumunijom, najvećim državama koje se graniče sa Ukrajinom. Ukrajina će nastaviti proces evrointegracije, poručuje novi premijer Aseni Jacenjuk, koji će voditi vladu do predsjedničkih izbora u maju. Kaže da je zemlja na ivici političkog i ekonomskog kolapsa. Ukrajinska valuta izgubila je četvrtinu vrednosti od početka godine. Potrebna nam je vlada kamikaze da bi se izvukli. Državna kasa je prazna, sve je pokradeno. Javni dug je sada 75 milijardi dolara, duplo veći nego 2010. kada je Janukovič došao na vlast. Nova vlast procenjuje da Ukrajini treba 35 milijardi dolara ove i iduće godine i traži organizovanje međunarodne donatorske konferencije i pomoć MMF-a. Mogući scenarij je da Rusija neće odstupiti i da će biti nekakvih sankcija za Moskvu. To će dovesti do povećanja cene energenata. Ekonomski rast u Evropi je gotovo na nuli, a više cene energenata i sankcije Rusiji će samo pogoršati situaciju. Zbog krize u Ukrajini tresu se i ruske berze. Trgovanje je opalo za 10%, a vrednost ruske valute rublje je na do sada najnižem nivou u odnosu na američki dolar i euro. Ako je uvedu sankcije, Moskva bi, kažu, bila primorana da odbaci dolar kao rezervnu valutu i prestane da otplaćuje kredite američkim bankama. Evo, dakle, čuli smo ovaj izveštaj, situacija komplikovana, neki kažu podsjeća na ono što smo mi preživjeli. Ali ono što je upadljivo, da srpski političari tek nekolicina pozivaju na mir i upadljivo izbjegavaju da zauzmu stav u ovoj priči. Koliko je nama poznato, Čedomir Jovanović je pozvao otpravnika poslova Ukrajine na razgovor i izjavio da daje podršku teritorijalnom integritetu Ukrajine. Da, pa, je li tako? To je drugi deo izjave, više dao podršku narodu Ukrajine i svejedno Ukrajincima. Dobro, ali tražio je razgovor. I da, to je najviši zvaničnik Ukrajine koji je ovdje dao na mjesto. Premijer Dačić je rekao da Srbija zna kako je Ukrajini i Srbija želi da bude konstruktivna. To je što smo čuli od premijera. Uloga Čedomira Jovanovića trenutna je uloga, podsjećala je doba komunizma kad su se lokalni ogranci komunističke partije u nekom zaseoku sastajali da raspravljaju krizu u Čehoslovačkoj ili tome slično. Znači to je otprilike, ja bih tako ilustrovala ulogu Čeda Jovanovića. A da li vi to kritikujete politici ili smatrate da je to mi smo izuzetno zainteresirani, da naglasim činjenicu, pošto sam predvodim delegaciju Skupštine pri OEBS-u. Mi 2015. predsedavamo, Srbija predsedava OEBS-om. Znači to je taj geopolitički prostor od Vladivostoka do Vancouvera. Izuzetno smo zainteresirani. Dobro, ne možemo ostati. Dobro. I kakav će biti naš stav, recimo, na forumima Evropske unije ili Ujedinjenih nacija? Konstruktivan. Šta znači konstruktivan? Mirotvoran. Šta znači ako na neki delovi Ukrajine proglasi nezavisnost? Krim proglasi nezavisnost. Znači, šta mi, mi glasamo u forumima Evropske unije i Ujedinjenih nacija? Niti smo članica NATO, niti smo, ne postoji više ni Varšavski pakt. Znači, ne. Pitanje, mi ne možemo recimo, ostati u Ujedinjenim nacijama, smo Generalna skupština i mi glasamo. Za šta mi glasamo? Mi smo deo Evrope, znači. Dobro, mi idemo Evropska unija, Uniji, forum Evropske znači, unije, bilo koji. Znači, isključivo mirotvoran, predsedavamo EBS-om 2015. godine, znači, bit će u najboljoj, mislim, a u najaktivnoj ulozi bit će posrednički, ja tako kažem. Dakle, na tu priču Ivice premijera, da. Ivice Dačića, kako Srbija nikada poštovanija nije bila od kad postoja u posljednjih 20 godina, ja to naravno, također. To izjavlja premijer, Zar pa ne bi bilo, nemate priliku da idete. Pa zar ne bi onda bilo logično da ta Srbija ima stav da se čuje njen glas? Ja predvodim delegaciju. Oprostite, bile su male čarke između ove delegacije. Ništa, gospodin Obradović. Čarke, kakvi garanti ove toga? Gospodin Obradović. Imate baš neko spoljnopolitičko iskustvo s Dojnom. Sve vi imate. Ali utisak je da spoljna politika Srbije u ovom trenutku se ne vidi, ne postoji. Predsednik nam je u Tunisu. Ona je veoma aktivna. U diplomatiji Evropske veoma aktivna. Bila sam u Ukrajini. Koji je na stavu Ukrajini i Srbije? Trenutno tehnička vlada ni ne može da izađe sad sa stavom. Na kraju krajeva, može da pozajmi milijardu, ali ne može da izađe sa stavom Ukrajini. Ali zašto bi?
Jer smo ugrožene, su naše granice ugrožene, nismo ugroženi ni izbjeglicama, ni bilo čim. Pa mi kao neko ko je toliko utjecajan u svijetu, kako kaže premijer Dačić, koji ima takvu poziciju, mora da ima stav o tome. Trenutno se odvijaju razne konsultacije, diplomatski susreti, znači još ni Evropska unija nije formirala stav. Izvinite, zar mi nećemo da glasamo za teritorijalni integritet Ukrajine? Ne zavisi od nas, to zavisi od naroda Ukrajini. Tamo je izbila masovne su demonstracije. Ja sam bila u novembru u Ukrajini, znači videla sam svojim očima. To je nekontrolisana situacija trenutno. Zar iz naše pozicije, gde mi branimo poziciju naše pokrajine, Kosova i Metohije, i govorimo stalno da je teritorijalni integritet. Pa ne, vodi se međunarodna politika na taj način. Nego na koji? Znači, mi posmatramo sa dužnom pažnjom što se dešava. Kao znači, što bi rekli i ostale nebitne daleko, države u svetu. Dovoljno smo daleko, ali smo deo Evrope. Gospodine Obradoviću, jel imate vi stav? Pa naravno. Jel primećujete da političari se ne oglašavaju? Pre svega primećujem dokle je stigla srpska politika, do kakvog besmisla i licemerja da će Čedomir Jovanović da se bori za teritorijalni integritet Ukrajine, a ne za teritorijalni integritet dobro, Srbije i Kosova i Metohije u sastavu Srbije. Pa vi ste krenuli od te besmislice. Dobro. Ali da konstatujemo ključnu stvar. Znači, mi živimo 14 godina ukrajinski scenariju. Uh-huh. Vidimo u Ukrajini kako izgleda država koja se okreće zapadu. Ona završava u ovom raspadu i u propasti. Naša je poruka veoma jednostavna. Sve ono što je Vladimir Putin uradio u Rusiji, Srbija treba da uradi kada se dveri budu pitali i odlučivali. Dakle, Putin je vrlo jednostavno... Vi podržavate Rusiju Vladimira Putina. Bez obzira što Vladimir Putin, odnosno evo, bez obzira što građani Krima ili parlament na Krimu je danas glasao, da uđe u sastav Rusije 16. marta referendum. Vi podržavate to. Tako je, mi podržavamo Vladimira Putina. To znači Putina, da vi morate po tom principu podržavati podrške, Albance isto. Na Kosovu evo, da čuti. Imaju naravno, isto pravo. Sada ćete čuti šta je istina u svemu tome. Dakle, mi smo ovih dana i pravili upravo protest podrške zapravo Ruskoj ambasadi u Beogradu i svemu onome što radi Vladimir Putin. Dobro. I mi bismo sve to isto uradili u Srbiji. Dobro. Ali šta je pojem? Šta znači Vladimir... isto uradili u Srbiji? Pa evo, hoćete privedemo poznaniju prava tajkune, da uvedemo patriotsko obrazovanje, da zabranimo Ukrajine, pedobalove. Oko Ukrajine, da... šta biste vi isto uradili? Šta? Šta biste vi isto uradili? Poslali Vladimir vojsku Putin, u Albaniju? Šta je rekao Vladimir Putin? Jednostavno stvar. Da postoje dvostruki standardi. Tako da je. Zapad negde kaže može samo opredeljenje, a negde brani teritorijalni integritet. Ali zar Rusija ne brani teritorijalni integritet Srbije? Tako je. I brani će pa dalje. Pa zar da nije princip da brani teritorijalni integritet Ukrajine? Ne. Zašto? Zašto ne? Iz prostog razloga. Gde je onda pravo na samopredeljenje Srbima u Republici Srpskoj? Zašto oni se ne bi izdvojili dobro, iz Bosne i Hercegovine? Ali onda morate da priznate i pravo na opredeljenje Albancima na Kosovu. Pa ne, oni su nacionalna manjina, nemaju nikakvu državotvornost na Kosovu i Metohiji. Oni imaju svoju matičnu državu u Albaniju, zašto će im druga država? A koje državotvornosti imaju? Pa, čekajte, zašto pa znate će... koliko je Rusa u Ukrajini? 17%, znate li vi da je Hruščov dao te teritorije Ukrajine? Da to nisu tradicionalne ukrajinske, nego ruske teritorije. Pa to će reći i da je sever Kosova dao koje godine. Stambolić je dao sever Kosova. Tako je. Znači, komunistička partija Rusije i Jugoslavije, to je Srbije, je predavala srpske, odnosno ruske nacionalne teritorije. Da kažete, osim severa, ostatak Kosova može se pripojiti Albaniji. Pa ne može, oni imaju svoju matičnu državu. Oni imaju matičnu svoju državu. Pa imaju i Rusi matičnu državu. Pa ne mogu da imaju drugu državu. Pa imaju i Krim, ima Rusi sa Krima. Ne, ali mi moramo da imamo stav. Dveri podržavaju Putina i podržavaju Rusiju. Principijelno. Znači, SPS ne smije da ima stav. Taj LDP stav u kojem vi podržavate nije principijelno vaš stav. Ne, to je stav ja podrške Rusiji i Putinu koji je saveznik Srbije. Znači, sve iz Rusije što god daje, dobro je, pa samo makar bili su suprotnosti sa interesima samo Srbije. Samo ako je u srpskom nacionalnom i državnom interesu. Ja, mi smo pre svega srbofili. Pa tek onda rusofila. E, pa da, ali ovdje na ovom teritorijalnom integritetu to nisam shvatila. Mislim da smo, da, ovako. Ja mislim da je to pitanje dosta važno za situaciju u Srbiji. Ako na prvi pogled ne izgleda tako, ja se susrećem dnevno sa ljudima, verujem moje kolege u kampanji. Ljudi tome pričaju, zanimaju. Pričaju, gas, ali ne očekuju od srpskih toka, političara. Tog... Jeste. Ali je to pitanje, evo, vi ste samo neke primere naveli. Ja ću navesti još jedan primjer. Mm-hmm. To je da Ukrajina ima vojsku na Kosovu. U određenim situacijama kontingent. Kontingent. U određenim situacijama je ona pomagala enklavama srpskim, u određenim su bili na suprotstavljenim stranama, da sada ne ulazimo u to. Da. Za nas je važno da taj kontakt postoji šta god se tamo desilo. To je jedna stvar. Druga stvar, izvorne stabilnosti iz Ukrajine, iako ona nije blizu, se vrlo lako može preneti svuda po Balkanu. Mi smo da ne pod vašom vlašću nestabilni već 24 godina. Da, smo vlašću, vi iz istog paketa i iz istog drugog političkog sistema koji pljačka u državu 24 godina. Kao DSS i ovo vašu politiku smo videli.
palite ambasade, džamije i mislite da će to donese dobro. Ne mogu o tome ni da raspravljam, to ajmo je da vidimo to dveri, nije civilizacijski. Ajmo da sprečimo uopšte izbornu krađu, dakle, ajmo ja da otvorimo medije da pa da se mora voditi računa o tim stvarima. Dobro. Srbija tamo ima svoje građane, ima kompanije, neke predstavnici Srbije ili građani Srbije. Jeste li čuli ambasadora ovaj, da se oglašavao, osim da su jeste, spasili? Jeste, bio je uključeno nešto. Samo to ko je ambasador u Ukrajini dovoljno govori o tome kakvu pažnju Srbija je posvetila toj zemlji. Znači, bivši šef državne bezbednosti, privođen u sablji, sada mi treba da imamo neko poverenje, ja ne mogu da mislim da imamo poverenje. Zašto se bavite konstantno političkim biografijama? Mislim, čemu ta... Zato što su važne. Ali, pa ne, nego šta već čekajte? Srbiji... Da posle 20 godina ste u našem životu, naravno da treba. Ne držite vi tajne da su je u rukama, nemojte tako da je neozbiljno. Političke biografije svih ljudi koji su na javnom životu. Ono što mislim da je prvenstveni interes Srbije, koliko može da ima uticaja, treba taj uticaj da iskoristi, da tamo ne dođe do šireg konflikta. I to je prvenstveni interes Srbije. Gospodine Andriću, treba li da branimo Kosovo i Metohiju ili da branimo teritorijalni integritet Ukrajine? O čemu vi pričate? Što vi se zalažete za oružani konflikt na Kosovo? Ja se zalažem za odbranu Kosova i Metohije u sastavu Srbije. Kako je to pričati, ali gde obračke fotelje? To je jako lako. Pa mislim, ja vam govorim, a mogu ja da završim po oni, nek se, da, ja mislim da treba izbeći konflikt po svaku cenu. Naše iskustvo je dovoljno u tome da na kraju svakog konflikta mora da dođe do dogovora. Do dogovora, do pomirenja, razgovora i tako dalje. Verujete da će se izbeći dalje sukob, bar stvari kako izgledaju. Ja stvarno nemam ni toliko informacija detaljno da govorim o tome. Zato što mnogi tu paralelu sa Srbijom, znate, sa ovim, značaj Južnog toka se diže, važnije će biti Južni tok, taj gaz. Ali bitno je da Srbija nije podeljena, znači na tu dilemu da li za Rusiju, da li za Evropsku uniju. Znači, dvotrećinski konsenzus je u Srbiji uspostavljen da idemo ka evropskim integracijama. To je laž. Znači, ali u Skupštini je to istina. Skupština ne predstavlja narod. Pa kako ne, ona je konstituisana na osnovu izbora. Na referendumu će se to. Znači, bitno je to da u Srbiji mi nemamo tu dilemu koju imamo. Ali će se ljudi opredeliti. Kao i na Krimu, jel? Na referendumu kod nas, ne, na izborima. Ne, jako mučno izaziva, mislim, prosto... Da li je pošteno reći negde da je veliki problem sada i naše političke elite i partija, mi bi da podržimo Rusiju, ali ne znamo kako. Ja nemam taj osjećaj, upravo, zaista nemam taj osjećaj. Taj ugao Rusov nije ovo mesto na kome treba se takmičiti u ljubavi prema Rusiji. To je moja osnovna zamjerka ovome. Pa ni prema kome, zašto? Mi stvarno... nismo u poziciji da biram između Amerike ili Rusije. Ste, vi ste u poziciji da ste ucenjeni sa Zapada na putu u Evropsku uniju po svaku nacionalnu cenu. Pa ste poslednji put bili u Rusiji. Ajde, toliki ste Rusi, kad ste poslednji put bili u Rusiji? Više vi radite za te ideje nego bilo ko. Pa ne, vi lično, kad ste bili u Rusiji? Ma njima je Rusija u srcu, gospodin. Oni koji se bave ruskim pitanjem u dverima, gospodin. Ne brinite vi za Rusiju. Pa ne, zato vam kaže, idite u Rusiju, pa pričajte nam autentično. Ne smete, ucenjeni ste od Evropske unije da kažete bilo šta na korist Rusije. Hvala vam veliko na razgovoru. Boško, da vratimo na jaja što ste RTS-u. Možda će vam biti potrebna za neke druge medijske kuće. Pa da se ne trošite u kampanji bar na to, jel može? Vidimo se 9. marta ponovo ispred RTS. Opet ispred RTS, a nemojte našim jajima. Samo donator, evo donator, pa sada neka se ubeleži. Hvala vam. Morate da prijavite. Reklame. Zahvaljujem. I još jedna aktuelna tema za ovu temu. Novi sagovornici, zamenik direktora Kancelarije za dijasporu Vlade Srbije Aleksandar Vlajković. Gospodine Vlajkoviću, dobrodošli, dobroveče. Izvolite, molim vas. VD direktor muzeja Nikola Tesla, Vladimir Jelenković. Gospodine Jelenkoviću, dobroveče. Izvolite, molim vas. A tu je sa nama i predsjednica upravnog odbora muzeja Nikola Tesla, Ana Panić. Ana, žensko pojačanje je važno kada je Tesla u pitanju. Evo, izvolite, sedite ovdje, molim vas. Pre nego što krenemo ovaj razgovor oko ovih dilema, šta se zamjera dogovoru o sahranjivanju posmrtnih ostataka, preciznije urne sa pepelom Nikole Tesle, koji su postigli vlada, privremeni organ Beograda i Srpska pravoslavna crkva. Da li je Teslinoj urni mesto u muzeju, da je više od pola veka, ili je vreme da se njegovi posmrtni ostaci sahrane po pravoslavnim običajima, kako je najavljeno u porti hrama Svetog Save? Zašto je ovo podelilo javnost, priča Nemanja Jakovljević. Posle gotovo 6 decenija od kada je urna sa ostacima Nikole Tesle prešla više od 7000 km od Njujorka do Beogradskog muzeja Nikola Tesla, država je odlučila da je ponovo premesti. Ovog puta kilometar dalje, u dvorište hrama Svetog Save. Vlada Srbije želi da bude deo ovakvog jednog projekta. Danas kao ministar energetike meni je posebna čast što ćemo zajedno sa Srpskom pravoslavnom crkvom i sa gradom Beogradom zajednički
uraditi ovako jednu stvar. Grad Beograd podržava ovu inicijativu, inicijativa je došla od strane Srpske pravoslavne crkve i mi ćemo sa naše strane obezbediti sve uslove da se pod odgovarajućim propisima ta urna prenese iz muzeja u portu Hrama Svetog Save. Pošto sporazum nismo vidjeli, nije sigurno da li će Nikola Tesla biti sahranjen između hrama i crkve ili pak u parku pored biblioteke. Predsednik privremenog organa Beograda Siniša Mali rekao je da će se o tom sporazumu posle izbora izjasniti novi saziv Skupštine grada, kako bi se, kaže, izbegla politizacija tog pitanja u vreme izborne kampanje. Sahranom Tesline urne na mestu gde počivaju i Sveti Sava i Karađorđe ispravila bi se nepravda i vratilo ljudsko dostojanstvo naučniku koji sada predstavlja muzejski eksponat, poručuju Srpske pravoslavne crkve. Ne može on biti muzejski eksponat, jedan jedini u čitavom čovečansku tokom čitave istorije. Dakle, on je bio pravoslavni hrišćanin, sin sveštenika, sam je izjavio da je njegova vera ista kao i vera njegovog oca, sveštenika. Nije tražio da bude spaljen, još manje je tražio da bude izložen u muzeju. Argumente crkve podržava i deo akademske javnosti. Kao što imamo Vuka i Dositeja ispred Saborne crkve, tako bismo imali i Teslu ispred hrama Svetoga Save. Muzej je od hrama od 300 metara i to ne znam kome bi to moglo da smeta, a taj prah bi konačno doživao svoje smirenje. Iz muzeja Nikole Tesle poručuju da su Teslini ostaci kulturno dobro, da su ih do sada uspešno čuvali i omogućili da se preko milion ljudi pokloni senima velikana. Pozivaju da se poštuje volja Teslinog naslednika, pravnuka njegove rođene sestre Vilijama Terboa, koji se premještanju protivi i insistira da se o svim koracima s njim lično konsultuju i zatraže saglasnost. Internet grupa Ostavite Teslu na miru je za nekoliko dana okupila više od 30.000 ljudi, koji poručuju da će građanskom inicijativom sprečiti da urna bude ukras verskom objektu. Zašto? Koji su motivi? To je svima jasno i bojim se da savjetnici onih koji to rade su ih natrili da daju sebi autogol ponovo. Tesla pripada celom svetu. Poruka koju iz Sjedinjenih Država šalje predsednik organizacije za promociju lika i dela slavnog naučnika. Zato njegova urna ne treba da bude ispred verskog objekta. Predlaže i rešenje. Ako nešto crkva želi da uradi, mislim da je najbolje da kanonizuje Teslu i da je to sasvim dovoljno. Mi smo podneli zahtev pre par godina, na to čak nikad nismo dobili nikakav odgovor ni ništa. A mislim da je Tesla zaslužio da ima mavzolej u Srbiji. Pre nego što nova gradska vlast odluči da li treba premestiti ostatke jedinog našeg naučnika prema kome je nazvana jedinica mere, o tome će raspravljati i SANU, Srpska pravoslavna crkva, Univerzitet u Beogradu i ugledne ličnosti. Polemika u javnosti ipak ne jenjava, a utisak je da većina misli da najmanje što Nikola Tesla zaslužuje je da bude sahranjen u svom mauzoleju. Evo nas u studiju. Sagovornici su kompetentni da nam kratko odgovore na pitanja. Prvo, inicijativa za sahranjivanje, ako se to tako kaže, ili polaganje urne Nikole Tesle je krenula od koga, gospodine Lajkoviću? Pa ona je, i to je povod što sam ja ovde, da. Ona je naime krenula od naših ljudi iz Rasijanja i krenula je znači od mnogih organizacija, od Srpske crkve iz Amerike, odnosno Kanade. Inicijator, glavni inicijator je vladika Georgije iz Kanade koji je koje godine inicijativu. To bilo? To je 2006. na Arhijerejskom saboru Srpske pravoslavne crkve kojim je predsedavao njegov svetost patrijarh Srb Pavle. Tada je doneta ta odluka, a Arhijerejski sabor je inače najviše crkveno telo. Dobro, to znamo šta je. E sad vidite, ja sam zvala. Znači, moji izvori iz vrha crkve kažu da je u stvari odbor za obeležavanje jubileja 150 godina od rođenja Nikole Tesle, to je bilo 2006. godine, podneo inicijativu Srpskoj pravoslavnoj crkvi da dozvoli crkva da se u porti hrama Svetog Save sahrani urna Nikole Tesle. I da su, naravno, jeli, u Patrijaršiji sinod je rekao da, naravno, nemamo ništa protiv. Da, ali to nije ingerencija Srpske crkve. Jel prostor ispred hrama Svetog Save, to je zelena površina čiji je vlasnik država Srbija, odnosno grad Beograd. Pa šta ste onda tražili od Srpske pravoslavne crkve? Ali, pa nismo mi tražili, nego to je inicijativa Srpske pravoslavne crkve koja je bila upućena gradskim vlastima Beograda, tadašnje demokratske vlasti,
koja je digla glas protiv svega toga, koja je odbila takvu inicijativu i njegovu svetost patrijarha Pavla i njihova obrazloženja. Zašto? A u to vreme bili su isti ovi ljudi koje je ta demokratska stranka imenovala na ove funkcije i oni možda mogu da objasne, odnosno oni i danas pokušavaju da objasne neuspešno razloge koji u stvari stvaraju jednu konfuziju u javnosti. Vidite, prvi i zbog problem, čega su uzne, prvi problem, zbog čega javnost zbog uznemirena? Prvi problem je zbog čega bi u izbornoj kampanji potpisuju sporazum Siniša Mali i ministarka energetike. Evo sad ću i to da objasnim. Znači, zašto u izbornoj kampanji? Zar nije mogu to dve nedelje da sačeka? Moglo je da sačeka, ali dakle, stvar je ishitrena. Dakle, ljudi sumnjaju da je pitanje zloupotreba. Hajdemo sada malo da se očešimo Nikolu Teslu. Ta inicijativa traje već više meseci. Od 2006. Negde, od, godine ali traje. Od avgusta je ponovo pokrenuta kada je njegova svetost patrijarh Irinej na skupu u Srpskoj akademiji nauka podsjetio na tu inicijativu i zamolio. Ali i mi smo obećali tada da ćemo da pomognemo. Ali kažu u crkvi da nije potpuno fair da se govori kako je crkva inicijator, moji izvori u crkvi, da kažu da nije fair, da se stiče utisak da se crkva sada oni sada nisu inicijatori. Ima crkva svoje svetitelje. Oni nisu inicijatori jer su oni bili odbijeni od gradskih vlasti. Zašto mi ne možemo vlasti da vidimo taj sporazum? Ja sam zvala i, i vladu tajna. Sam zvala i Skupštinu grada, niko nije mogao da mi dostavi taj sporazum. Zvali smo Ministarstvo kulture da pitamo za stav Ministarstva kulture. Oni nemaju stav zbog toga što je ministar Tasovac u poseti Tunisu. Da. I dok je on u poseti, oni nemaju stav. Tako da ono ostaje kao da je to nešto sakriveno. Ali vidite, ne vidim zašto bi bilo. Zašto je to toliko loše ako je neko izneo politički stav da će taj problem koji neka bivša vlast nije želela da reši, da će sada biti rešen? Zato, jer je stvar hitna. Zato što smo, što mi, je hitna stvar? Zato što smo mi želeli što je hitna stvar da sada? Već u julu mesecu... 60 godina Tesla da. Je u muzeju i sad je hitno. A hitno je zato što se želeo u julu na dan svetski, odnosno dan tehnike i rođendan Tesle da se otkrije taj spomenik i taj postament sa kriptom gde bi bila položena... Ali to nije nikakva okrugla godišnjica. Pa nije godišnjica, ali se želelo, već se radi. Pa gospodine Lenkoviću, zbog čega to nije dobro? Ono što je stav muzeja koji... Znamo, da treba da ostane, da je muzeološka postavka i... Reč je o nečemu što traje i što je, mi baštinimo u stvari nešto što su očigledno na neki dobar način promislili naši prethodnici muzealci. Znači od profesora doktora Veljka Koraća, pa preko jednog akademika. Tu se nalazi Tesina urna, nalazi se maska posmrtna, je li tako? Tako je, to je takozvana memorialna zbirka. Koja i to je kao memorialni deo u muzeju. Memorialni deo muzeja, naravno u tom posebnom delu. Da? Dakle, moram da kažem da je prilično pežorativno rečeno da je Tesla eksponat u svom muzeju. Dakle, to je jedno posebno odeljenje muzeja, posebno mesto, da. Koje možemo čak i da označimo kao svojevrsni spomeni kulture. Zašto? Zato što su ga pre svega radili vrhunski umetnici tog vremena. To je vremena. U redu. Ali, gospodine Lenković, vidite, mi smo radili anketu prošle godine. Da li znate gde se nalaze posmrtne ostaci Nikole Tesle? Istraživački centar Radio Televizije Srbije na uzorku 900 telefonskih pretplatnika, 95,7. Dakle, 96% anketiranih građana ne zna gde se nalaze posmrtne ostaci Nikole Tesle. To znači da neko od vas ne radi dobro svoj posao. Ali mogu da dam jedno objašnjenje? Ne, pitanje samo za gospodina Jelenkovića. Ne, to čini mi se da ta stvar nije za marketing ili za reklamu, ali postoje... Ali ne mislite da Tesla zaslužuje više? Tesla zaslužuje sve što možemo da mu damo i jedno dužno poštovanje i jednu vrlo senzitivnu procenu bilo čega što radimo, tako i ovoga. Zbog čega nije dobro da se sahrani u porti? Zbog čega nije dobro uopšte sahranjivati urnu Teslinu? Suštinski odgovor na to pitanje mogu da vam dam kroz sve one principe koji nisu principi muzeja. To je, recimo, princip etičkog komiteta IKOM-a, dakle, dobre, Međunarodnog saveta koji deluje pod UNESCO-om i to, nažalost, moram i to da demantujem, nije jedinstveni slučaj. Dakle, imate mnogo ljudi koji su sahranjeni u muzejima od Salvadora Dalija ili... Vladika Bački nije u pravu. Ili jedne Peggy Guggenheim koja je sahranjena u svom muzeju u Veneciji ili prst Galilea Galilea i tako dalje i tako dalje. Dakle, čak postoji deo tog kodeksa koji posebno definiše uslove pod kojima se vodi računa posmrtnim ostacima ljudi koji se nalaze u muzeološkim prostorima. Zbog čega nije dobra, ne? Zato što se nalazi u muzeju u sobstvenom hramu. Pre svega on nije kao što je... A šta će tako sada uzmu ako Genčićeva porodica zaista dobije ovu vilu u kojoj se nalazi muzej Nikole Tesle? Koliko ja znam, pre svega muzeji ne podležu zakonu o restituciji, odnosno o vraćanju oduzete imovine, jer vrše
delatnost kulture uz obrazovanje i zdravstvo, takve ustanove ne podležu naturalnom vraćanju imovine. Ko mislite da treba da donese odluku o tome? Mislite da treba da postoji javna rasprava, pre svega među naučnicima, među svim tim udruženjima koji čuvaju lik i delo Tesle od Amerike do Srbije, ostalih krajeva, ali kažu da je Srbija najveća spona između, da je Tesla najveća spona između Srbije i Amerike. Mislite li da je potrebna ta šira rasprava ili je dovoljno da kažu vlada, prijemni organ i crkva, to je to? Pre svega mi branimo ono što je stav muzeja i ono što je doneto kao odluka, kao što ste sami rekli, na svim upravnim odborima, dobro. Pola veka, tako je, ja sam od relativno skoro predsednica upravnog odbora, ali su svi moji prethodnici i svi prethodni upravni odbori podržavali potpuno isti stav. Dakle, to zaista nije specifiku muzeja Nikole Tesle. Da. Muzej u kome ja radim, Muzej istorije Jugoslavije, u sebi takođe ima jedan memorijal i grobno mesto Josipa Broza Tita. Bez ikakve želje da poredim čoveka, naravno, ali to nije, ali prosto to je muzeološki uobičajeno. Dobro. Postoje, kao što smo rekli, kodeksi ikoma i etički kodeksi i postoje posebne deklaracije koje se bave, kako se to na engleskom kaže, human remains, odnosno čuvanju ljudskih ostataka u muzejima. Pod ljudskim ostacima se tu smatraju svi fizički ostaci ljudskog bića, odnosno homo sapiensa, i oni su kao takvi još od srednjeg veka poznati u muzejskim kolekcijama preko kabineta kurioziteta do današnjeg dana kada se to pretvorilo masom u tehničke muzeje. Izmeštanje urne nije naučno pitanje, nego je jedan civilizacijski čin. Zaista je neshvatljivo, ali dozvolite, samo da vam kažem. Zaista je neshvatljivo da bilo ko želi da se pokloni senima tog velikana, svetskog čoveka i jednog od najvećih Srbina svih vremena, da on mora da dođe u muzej i da plati ulaznicu. Zamislite, vi sada hoćete da se poklonite senima velikana i oni kažu, jeste li naš građanin ili ste stranac? Ako ste naš građanin, treba da za to platite 250 dinara. Ako ste stranac, treba da platite 500 dinara. To jeste argument. Umesto ono što se nudi da Tesla bude položen, evo upravo vidimo tu, na jednom od najlepših mesta. Znači, on nije sastavni deo crkve. On je u jednom najlepšem beogradskom parku. Vi ste nama doneli prema tom vašem planu. Ovo je hram Svetog Save, ovde gore spomenik Svetom Savi. Tako je. Ovo je Karađorđe, je tako spomenik, a ovde bi u ćošku kod Narodne biblioteke trebalo bude Tesla. Jeste. Pa nije neko mesto. Dođe, ali kako, izvinite, molim vas. Pa može da se možda pronađe i bolje. Ali vidite, zašto je važno to mesto? Izvinite, ima neko bolje rešenje. Svako ko dođe u Beograd, tu dolaze milioni ljudi. Pa tu ne dolaze milioni, više ih dolazi na Kalemegdan. Pa dobro, ali u hram dolaze stotine hiljada ljudi tokom godine. I vidite, čovjek može znači da dođe, da položi cvet, da položi ružu, da uđe u hram, da upali sveću za pokoj duše tom velikanu, a sada to ne može. To što vam spočitavaju to trojstvo politike, svetosti, duhovnosti, pa i nauke na jednom mestu, odakle će da sija, što bi rekao Matija Bećković i tako dalje, sve to u redu. Ali građani smatraju i ove inicijative na internetu, znači internet inicijative. To su sve neke anonimne, neka najčešće anonimne. Pa ali ja mogu da vam kažem konkretne imena. Govori se, novinski naslovi beleže, kaže, naučnici su protiv. A nemate nijednog ozbiljnog naučnika. A ja mogu a da vam kažem, a vidite sada, evo naučnici iz sveta, naši naučnici. Profesor dr. Dejan Ilić, koji je naš najveći živi naučnik u svetu, on najavljuje će da dođe na sahranu. Profesor dr. Slobodan Ćuk, pa ja bih mogao da vam navedem seriju organizacija, pa, ali to nije u kompetenciji više njegovih bliskih naslednika. Oni svi mašu, zato što zakon, naš zakon o nasledstvu, kada kaže da vi nešto što ste nasledili podarite nekome, vi nemate više pravo bilo, niti vas to obavezuje. Pa ne mogu oni to da vam tumače kada oni to ni ne znaju, jer oni nisu pravnici, to je pravno pitanje. Ali izvinite, ako već ima neki naslednik ili blizak srodnik, toliko je logično i da je pozvan i da ga pita i tako dalje. Da neće biti pozvan. Da li je tačno da će to biti ovaj spomenik? Ko je skulptor koji je to radio? Pa to je naš najveći živi vajar, akademik Nikola Koka Janković. Ovo je spomenik na Long Islandu, gde je ovo? Jeste, u Americi, koji je podignut prošle godine povodom 70-godišnjice upokojenja Nikole Tesle. Trebalo bi da bude takva replika? Pa otprilike takva replika bi bila nešto slično. To je skromno, gospodine Vlaković. Ne, bit će on većih dimenzija, a možda će biti i neki drugi spomenik. Konačno rešenje još nije definitivno opredeljeno, to će biti rešeno, ali ono što nama smetaju nam uopšte razgovori ove vrste, da se u javnosti stvori takva jedna konfuzija kao da je to neko pitanje, mislim, ne znam kako pitanje, to je jedno civilizacijsko pitanje. Ono što je neko rekao, zaista je sramno da posle Svetog Save, koji je bio zakopan, pa su ga Turci izvadili iz groba, ispalili,
drugi takav slučaj je da je Nikolu Teslu, njegov samo što je to njegova porodica uradila. Pa to je ne, ali to je to pa je neki zločin sada iz možda dobrih namera. Pa izvinite, ali da to nije uradio i da nije zaveštao taj čovjek. Pa nije on zaveštao, on je to darovao muzeju, državi Srbiji, ali ne može muzej da određuje pa je li to darovano državi. To imala? Kada bi Srbija imala te eksponate da Sava Kosanić to Srbiji nije donio poklonio? Mi smo svi zahvalni Savi Kosanović. Ali vidite čemu se radi. Pa ne sad je zločinac Kosanović što ga je spalio, ali hvala što je donio eksponate. Ne, pa mi smo svi zahvalni Savi Kosanoviću za to. Pa Tesla više pripada Americi. O čemu se radi? Čime bi to bilo narušeno ako bi se njegovi zemni ostaci pohranili? Koncepcija muzejska ničim nije bila narušena. Svi oni kažu da je to legitimno. Ali napravite mauzolej Tesi. Nemojte da ga u dvorištu... Znate koliko to košta? Ova jedna zemlja je u velikim ekonomskim problemima. Možda će jednog dana i da bude. Ali ta dijaspora koja toliko ceni Teslu, ta ciljna udruženja, pa po jedan dolar, to je 3 miliona. Dobro, možda će i to biti. Zar ne mislite da je bilo bolje rešenje? Svi koji su govorili, napravite mauzolej. Mauzolej, tu i muzej nauke, pa neka su i Pupin, i Milanković, i Mileva Einstein, pa kada dolaze već svi, neka imaju stvarno gde da dođu, a ne da u park da pošetaju. Ali ja mislim da je iznad svega što ovaj slučaj ispolitizovan, zato što ovde nema konkretnih ljudi koji dižu glas. Pa ispolitizovali su političari koji su to uradili. Znate šta, onda je spinovano to u javnosti, sve u smislu napada ovih ljudi koji su u dobroj nameri doneli jednu hitnu odluku. Pa dobro, da li izborna kampanja, mogli su malo da se uzdrže, ali u svakom slučaju to je jedan dobar gest i on će sigurno biti potvrđen na prvoj možda skupštini kada se bude o tome raspravljati. Skupštini, kao što je rekao, da je to u ostalom i to je privremeni organ koji baš i nema tolike ingerencije. Pa ima, to on može da uradi. Pa dobro, mogu svašta da urade. Gospodine Jelenković... Dosta teških reči je rečeno na ime Save Kosanovića i tog jednog... Znači najvećeg dobrotvora. Neobjašnjivog čina za većinu, pa možda na neki način i ovako na prvi pogled objašnjenog kao nešto što je nesvakidašnje, ali postoji objašnjenje. Sava Kosanović je od prvog trenutka želeo da se Tesla kremira. To je činjenica. Pravoslavni sveštenik, dakle, protojeroj Stavropolja, Dušan Šukletović mu je izričito rekao onda neće biti pravoslavnog opela. Dakle, u toj... Ali to bila Teslina želja? Nije. To nikad nećemo saznati. Ali suštinski, dakle, u iznudici već organizovane, da kažem, cele ceremonije u Svetom Jovanu Bogoslovu, dakle, katedrali koja je privremeno bila ustupljena, jer tada hram Svetog Save, koji danas postoji u Njujorku, nije bio spreman za pravoslavne običaje i sahrane. To sam znala, sahrana, tamo daleko. Pesma Ali Ave Marija Šubertova, to uvek zaboravaju u Srbiji. Sve to u redu. I Ave Marija, i tamo daleko, i Ave Marija Šubertova. Ali ono što je bitno, dakle, posle toga, 2,5 meseca posle sahrane, 12. januara, dakle, 25. marta, Sava Kosanović u stvari konačno realizuje svoju želju koju ima od prvog trenutka. Da Tesla bude kremiran. Dakle, i mi zato se dešava jedna čudna stvar ili koja mnogima... Kada porodica da, vrlo tešku reč, teško da možemo da potrebujemo. Dakle, od prvog trenutka Sava je želeo da uradi to što je konačno uradio. I nisu u Srbiji svi tumačeni, Tesli nevolje, niti članova njegove porodice. Na kraju krajeva, želja Save Kosanovića izražena 56. godine, u tome svedoči Šarlote Mužar, njegova lična sekretarica i osobe koje je prenela kao diplomatskom poštom. To je bilo problema oko prenošenja. Ne velikih, jer je poznato je, znači o tome piše ista osoba u nekoliko svojih, da kažem, svedočanstava koje je prosto dala i muzeju kao jedan vrlo važan dokument. Znači, piše o tome da je ambasada u Vašingtonu, jugoslovenska ambasada, tražila od Fancliffa da se njima, to je groblje na kome je sahranjen Tesla, donese urna 1957. godine i ona, po želji Milice Trbojević, koja nasleđuje preminulog Savu Kosanovića, koja je premenila da se njegova želja još uvijek nije stigla da ispuni, stiže u diplomatskom paketu, to nije diplomatska pošta. Činjenica je da je Šarlota to prenala u putnoj torbi i stigla trgovačkim brodom Triglav, to su poznate činjenice, ali je to bila diplomatski zapakovana pošta koja je stigla u Beograd, znači po želji dvoje naslednika, direktnih naslednika Tesla. I mi smo zahvalni tim ljudima što je to danas u Beogradu, a nije u Njujorku, na Long Islandu ili negde. Ali ono što mi pričamo, šta tamo nešto piše, ne piše, ja mogu da vam kažem da sam izvorno slušao svojim ušima od gospodina Jovana Trbojevića, isto tako podjednako bliskog Nikoli Tesli,
On je umro pre 5 godina, ali ti razgovori su bili negde pre 10 godina i to ne u četiri oka, znači, nego tu su bili svedoci. Ne, tu su bili svedoci koji mogu da potvrde fotografije. On je upravo govorio o tome da je on trebao da bude sahranjen i da je to lična odluka Save Kosanovića. Mnogi to misle, gospodine Vlahoviću, da ste vi u pravu i da žele. I ne vidim šta je to sporno, zašto ga ne bi sahranili. Nije dobro mesto i nije dobar način. A zašto nije dobro? Pa ajde da razgovaramo o nekom drugom mestu, ali on treba da bude sahranjen. Pa otvorite raspravu o nekom drugom mestu, nekom bolje mestu. Ana, zbog čega nije i dobro, jeli sad, recimo, sličan spomenik, urna zakopana? Prvo, spomenik i urna ne moraju nužno da budu povezani, naravno. Dobro, može spomenik i bez urne da bude, jel? Sahranjivanje, apsolutno. Kažu, znate koliko je ovih lovaca na Teslino ovo tajno oružje i ostalo, ta bi urna bila iskopana za dva dana? Mislite? To sad ne bih da ulazim, naravno, u te... Pa dobro, ali evo, to su sad te spekulacije, sećate se da bi bile posete u muzeju. Upravni odbor je istekao... Ono se sada samo završim, nalazi u muzeju koja je u potpunosti obezbeđena na svaki način. Kad smo pričali o tome ko je uređivao taj muzej, dakle, to su najveće imena toga vremena. Vi ste pominjali Nikolu Koko Jankovića, našeg akademika, koji svakako jeste poznati, priznat vajar, ali oni koji su radili njegovu... Pitanje bezbednosti takođe nesumljivo, dakle, preko milion ljudi je videlo turnu svih vera, svih nacija, svih religija. I raznih lovaca je tu bilo, mi smo izveštavali. Ali nikad taj, da kažem, deo muzeja nije ni oskrnavljen, niti narušen. A ja mislim da mi treba na kraju da zaključimo jednim zahtevom da treba da odbranimo Teslu, pre svega od nekih neprimerenih, izmišljenih i neproverenih činjenica koji bi išli u prilog da urna treba da ostane u muzeju. Ne. Mi smo za mauzolej. Jesmo li za mauzolej? Jesmo, svi. Natlastali smo svi i mislim da oko toga možemo svi da se složimo. Ja ću vas zamoliti da ostanete ovdje u studiju zbog toga što mi sada imamo rubriku koja je obavezna u našoj emisiji. Predstavljamo heroja nedelje. To je izbor naše redakcije. Ličnost koja se svojim delom uzdigla iz svakodnevice, koja je nekim svojim podvigom pružila nadu da je Srbija bolja, a koga smo izabrali ove nedelje predstavit će nam Tamara Tankosić. Ti dobro misli, radi, govori, ne, nek se svetlo protiv mraka bori. Vlasnica mesare na Cvetkovoj pijaci Nada Vujnović poznata je kao mali preduzetnik sa velikim srcem. Godinama unazad ona poklanja ručak dobrovoljnim davaocima krvi. Više od 700 ljudi samo ispred njenog lokala dali su krv i bili Nadini gosti. Kao jedan od razloga za ovaj običaj Nada navodi lični motiv. Od trenutka kada sam ja bila u situaciji da je moj život bio ugrožen time što nije bilo krvi na klinici, kada je trajala moja operacija, ja sam doživjela kliničku smrt i bocom krvi koju su pustili helikopterom su mi spasili život. I čim sam bila u situaciji da dajem krvi, ja sam to odmah nastavila redom. Akcijama Zavoda za transfuziju krvi priključila se sredinom 2010. godine. Ove akcije su samo jedne od akcije koje se ona podržava, a postoji i druge lokalne akcije gde Nada pokaže svoju humanost. U Zavodu za transfuziju krvi mnoge akcije nazivaju Nadinim. Ona je na humanost privukla svoje prijatelje, mušterije i zaposlene, tako da su mnogi od njih danas redovni davaoci krvi. Slučajno sam juče saznao od naše drage komšinice Nade da se sutra sprema ta akcija. Inače, često odem sam, u stvari odem u Svetog Save i tamo dam krv. Volim da dam krv ako mogu nekom da pomognem. Ne daj Bože da nekom mom ili meni zatreba što ne bi pomoglo drugom. Iako motiv za dobrovoljno davanje krvi nije obećan besplatni obrok, jednom davao se nadzorna mesara 6 mjeseci bila je mesto gde se besplatno hrani. Naš ovonedeljni heroj često pomaže i domove za nezbrinutu decu. Svoje kolege preduzetnike poziva da joj se pridruže u humanitarnim aktivnostima. Naš heroj nedelje, Nada Vujnović. Izvolite, Nada. Dobro večer. Dobrodošli, evo izvolite. Ovo je Nada Vujnović. Nada Vujnović je naš heroj ove nedelje zbog toga što Nada ima dve mesare, tako? Nada je mali preduzetnik ili veliki preduzetnik, već mali, ali niste kao vi tajkuni koji duguju državi i svima, ja?
Nikome ne dugujete poreze, plate, ništa. Koliko imate zaposlenih? Imam 16 zaposlenih. Ja sam čula da ste vi zaposlili jednog mladića koji je gluvonem i dobio je stalno zaposlenje kod vas u vašoj mesari. Da, on je odmah dobio stalno zaposlenje zato što je patio, redovno je bio zapošljavan samo za vreme dok mu je trajalo određeno vreme i onda je kod mene našao stalno zaposlenje i on je jako srećan i jako divan momak. Je li dobar radnik? Divan radnik. Savršen. Ali ono zbog čega ste vi ovdje kod nas u emisiji je zbog toga što dobrovoljni davaoci krvi, kada učine taj plemeniti gest, dođu kod vas, odnosno vi ih nahranite raznim vašim specijalitetima, je li tako? Po izboru, naravno. O, pa još i možda se bira ručak, meni. Samo sam rekla, bez supe i sarme, sve i drugo imaju. Je li tako? E, sada... Kažu da je neki to poseban roštilj čim dobrovoljni davaoci daju jeli, tolike količine krvi kod vas. To je roštilj koji nema u sebi nikakve aditive. Sve je čisto, prirodno, 100%. I kako ste vi tu saradnju ostvarili? Crveni krst vas je pozvao, odnosno u saradnji sa njima? Da, vi... ja sam redovni davalac i onda sam, kad sam krenula sa akcijom, znači kad su krenula akcije 13. već sad bila, na Cvetkovoj pijaci, ja sam se priključila, znači rekla sam uvek kada je akcija na Cvetkovoj pijaci, svi davaoci imaju ručak od mene. I koliko je to često? Pa to je za ovaj mjesec, recimo za mjesec dana je dva puta sada, bio. Mi smo sada ovo snimili. Kažu po podaci da vi 20 ljudi dnevno nahranite besplatno. Da, razno razni ljudi, sirotinje, tako reći, dakle, beskućnika i tako. Dajte krv zbog toga što je vama neki dobrovoljni davalac spasio život tako kada je. Ste imali 20 godina. Dakle, tako, to je taj lični motiv? Jeste. Imali ste nesreću? Imala sam tešku operaciju. Nestalo mi je krvi u toku operacije i helikopterom je spuštena samo jedna boca krvi, a pritom sam ja A, B negativna, jako retka, 2% da? Krvi. A dugo godina sam davala krv za bebe, bila je namjenski za 3 bebe. Kuća te veće sreće nego spasiti 3 male ljudska života. Svaka čast. Svaka vam čast što na ovakvom plemenit način. Ovo je knjiga Beograd večiti grad koju izdaje Radio Televizija Srbije. Ovo je samo sećanje na ovaj dan. Pošto i vi ste pisac, to sad možda i nije tema, ali Nada je napisala, verovali li ne, knjigu o svekru. Da. Još malo pa o svekrvi što bi bilo. Jeli? O svekru, jednom plemenitom čovjeku koji je vredalo ostaviti nešto zapisano o njemu. Patentima se bavio. Ko zna, jeli? Mada sada je već stariji gospodin, jeli? Jest, ne možemo očekivati da bude Tesla. Ali, hvala vam veliko i hvala za ovo hvala vaše vama. Dobročinstvo. Sve najbolje, mi se vidimo ponovo za 7 dana. Do gledanja.